U današnjoj emisiji naučit ćemo da pripremamo dva tradicionalna japanska recepta, ali ćemo otkriti i šta znači termin koji se sve češće čuje i na našim prostorima – pop-up kuhinja. Da li japanska kuhinja trpi fuziju sa nekom drugom gastronomijom, otkrivaju nam današnji gosti. Izrazita mi je čast i zadovoljstvo da danas ugostim zaista dva divna gosta. Milun i Dragojla. Dragojla, dobar dan, dobrodošla u Gastro Maestro. Dobar dan, Gastro Maestro. Sad, kako vam je pravo ime? Znam da nije pravo ni Milun ni Dragojla. U stvari, Milun je pravo, da. Ali Dragojla, ti si... Kako znaš da nije pravo? Pravo, ja sam Dragana Stojanović. Stojanović, a Milun se preziva? Milutinović. Milutinović, dobro. I bavite se u stvari pop-up kuhinjom. To je nešto što je prilično novo na našim prostorima i nešto što mi ovde ne raspoznajemo kao nešto kao šta je pop-up kuhinja zapravo. Ajde. Hoćeš ti ili ćeš ja? Dobro. Pa pop-up kuhinja, mislim, nekako je samo ime kaže. To je nekako kuhinja koja se pojavi i tako nestane. Koncept jeste u stvari da imaš svoju kuhinju, to je svoje stvari, što više to bolje. Čak i neki ono mali putujući, ne znam, rešoučić ili šerpice. Znači sve što možeš da poneseš sa sobom u stvari, u principu ti prepoznaš neki prostor kao prostor koji ti je zanimljiv. To ne mora da bude kuhinja uopšte i ne mora da ima nikakve veze sa kuhinjom. Znači nosiš svoj rešo, nosiš svoje šerpe, svoje namirnice i kuvaš. I kuvaš. Pojavila si se i kuvaš. To je to. Sprem se, ali meni je bilo užasno simpatično kada je Milun, kao krećemo sad sve ovo emisiju, i kaže Milun, ali ovo je ovde prljavo, čekaj, i onda kreće da sve čisti, ali to tako i u pop-upu se funkcionuje. Pojaviš se, napriš haos, onda središ, naravno, usput obraduješ ljude svojim kao jelima, i onda nestaneš. Dobro, i usput vrlovatno i objašnjavate koja jela, šta, kako, ovo, ono. Jeste, koncept je ceo u pitanju. Znači, kuvamo i prezentujemo. Danas pripremamo japansku kuhinju. Specifični ste po tome što pravite fuziju japanske kuhinje sa raznim kuhinjama, sa grčkom, to sam video. Da li japanska kuhinja, i šta bi vam Japanci rekli, trpi fuziju zapravo? Pa meni se čini da Japan sve manje tradicionalno u tom smislu. Posebno što možete da vidite recimo po celom svetu kalifornijske rolnice. Recimo, da. Ali ja ih obožavam. Za Japanca je to svetograđe, ja volim kalifornijske rolnice. Ali nije. To hoću da ti kažem. Nije. Znači, taj tradicionalni koncept je jednostavno nešto što čini mi se i tamo sada, ja nisam bila, Milun je bio, on može da kaže više o tome u Japanu, ali se to napušta. Znači, jednostavno, fuzije, različiti, ne znam, twistovi su svakako dozvoljeni. Da, veliki uticaj Amerike se oseti. Zapada veliki uticaj. Nažalost, i ja da vam kažem, ja sam tamo bio kao i ti, i njihovi šefovi to preziru. Čak preziru i Michelinove zvezdice, jer ne žele da im nešto utiče na njihov kvalitet hrane. Taj deo mogu da razumem. Ali to je sad ozbiljno velika priča. Ajde da mi pričamo. To jest, ne da pričamo. Da radimo. Sad ćemo da radimo. Sad ćemo da kuvamo. Okonomijaki. Jel' tako? Ok, to je ovo slana tradicionalna palačinka koja se pravi na više načina. Mi ćemo praviti Osaka, ovo style. I ona se pravi, zapravo baza je kupus, jaja, brašno, katsubushi ili daši. Ček sad, ajmo polako ovde, približi se. Mogu ja da pomognem u ovom delu. Idemo polako. Dakle, ovde imamo... Wasabi. Wasabi, znamo šta je wasabi. Ovo je... Majonez. Majonez.
To je sos okonomijaki koji smo napravili prethodno. Ljudi ga imaju u receptu, koliko sam shvatila. Tu je oyster sos, šećer, kečap i worcester sos. I to je to, jel tako? Tako je. Dobro, i onda imamo ovde nešto što je... To su smrvljene nori alge koje se posipaju. Jasno, nori alge su alge koje se koriste u stvari za pravljenje sušija. Naj, tako ga ljudi poznaju ih naj. Tako, i mogu da se kupe gde god hoćete u svim supermarketima. Tako je, samo i čš. Da. To smo mi pravili. Ukišeljeni domaći džumbir. Domaći džumbir. Kako ga pravite? Pa tako što se napravi baza, vrlo slična, koja se u stvari pravi i za suši pirinač. To je pirinčano sirće, šećer i so. To jest u ovom slučaju ne mora da se stavi so, jer se prethodno džumbir naseče i usoli. Odstoji nekih, recimo, pola sata i onda se prelije tim sirćem i šećerom. I trebao bi da stoji bar preko noći, 2-3 dana. I za onu roze boju dodate malo stoka od svega. Da, ali to je malo nešto što nije kako treba. Ljudi, imamo nešto što je vrlo specifično. Ovo su neke ribe, koliko sam shvatio. Da, to je fermentisana sušena tuna, presovana. Dobro, znači, ako želimo da napravimo nešto kod kuće ovog tipa, ovako, zaboravit ćemo. Zaboravite kad se obušite. To jest, ne morate da zaboravite. U Beogradu možete da je poručite, ali one stižu u jednom velikom pakovanju koje nije jeftino. Znači, to samo za jako velike ljubitelje okonomijakija koji će praviti svaki treći dan. Za dan do sada. I ovde imamo... E, to je daši. Sastoj koji se koristi u stvari za pravljanje miso supe. U stvari njihova kocka za supu. Pa, upravo. Uslovno rečeno. E, sad samo tu ću da samo ukratko. Znači, daši u stvari se pravi ili od katsubushi tune, znači ovo je glavni sastojak, i kombu alge. Dobro. Ili za, recimo, vegansku varijantu sa sušenim šitakama. Jasno. Suština je da su to namirnice koje imaju veliki procenat glutenjske kiseline, pa one mogu da oslobode onaj ukus koji se zove umami, u stvari. Znači, da nam nadraže receptore. Znači, onaj peti ukus koji su Japanci u stvari izmislili. Tako je. Znači, ovo je najvažnija stvar za umami u ovome svemu što mi pravimo. I, naravno, lignje, pošto riba ima dosta umami. Ljudi, dosta tu toga imamo. I ovo je obično brašno, ali tako i prašak za pecivo. Hoćemo da radimo? Može. Ajde. Milunka, ti ovaj stage možeš. Prvo ćemo da, što bi se reklo, da polupamo jaja. Pošto ste iz grada Exita, znači to je to. Mi smo sad na stage-u. Ovo postoji u receptu, znači ide četiri komada jaja. Četiri jaja i to je to, jel tako? To je to. Dobro. I sad ćemo to da izmućkamo. Sa pićima, dobro. Pa da. Znači sve sa što pićima, jel da? Najčešće, da. Ja ću pripremiti ovo ako ti bude trebalo. Ali ne treba to jako da se izmuti. Da, da. Nije ni fora da se napravi kao pena, samo treba da se razmute. Ovo dodat ćemo i ovog... Dašija. Dašija. Da ne kažem katsubushija, pošto mi sve ono... Ja obožavam daši i obožavam miso supu i mislim da je to najbolja supa na svijetu, jer samo rokneš daši, staviš unutra tofu, miso i čao, zdravo. Jeste, ali jako zdrava, zato što je fermentisano, a oni svaki dan jedu neku fermentisanu hranu i to je jedan od, kako da kažem, razloga zašto su tako zdravi i vitalni. Da, ali nevjerovatno je koliko je u stvari japanska kuhinja genijalna i koliko ima različitih stvari u japanskoj. To nije samo sushi, to nije samo, ne znam, raznorazni rameni ili udon nudle i tako dalje. Oni jedu puno i piletine i svinjetine. Ja kad sam otišao tamo, meni je potpuno nevjerovatno bilo to što oni paniranu piletinu jedu. U svakom restoranu možda nađeš to. Pa da, što nije klasika japanske kuhinje. Jeste, to je kao katsu. Su piletina u stvari. Tako je, katsu piletina. Tako je, tako je. E sad, šta smo uradili tu? Sad smo pomešali brašno, jaja i daši. Prašak za pecivo. Aha. Prašak. Da. Dobro. I sad ćemo dodati kupus. Ja navigiram, da. E, ali realno, sve ove sastojke koje ste doneli, mi praktično možemo da nađemo u većim gradovima, sem ove sušene ribe, što možemo i da izostavimo, u principu. Pa, u principu možemo, da. Da, ona je lepa onako na oko, pošto se posipa njome, u stvari. A daši možete da nađete i gotovo u granulama. Znači, ne morate vi da potapate algu i da ne znam. Tako je. Malo razlika, zato što u tom kupovnom ima malo MSG. Čega? Pa, ono, veštačke varijante, glutenjske kiseline, to je naša vegeta, to ti je McDonald's, to ti je ono što ti snažno nadraži receptore. I od čega se zadražiš onako?
Ja sam psihoterapeutkinja. A psihoterapeutkinja, ali si... Ali ovaj istraživački deo, u stvari, ja sam studirala književnost pre psihoterapije i volim da istražujem. Znači, u svemu što radim, ja puno čitam. Vidim, to se vidi. Tako da sam ja taj deo tkiva, u stvari. Znači, ti pričaš, on radi. Ti si taj deo tkiva. Ali to je sasvim u redu. To je sasvim u redu. Posle duge tradicije patrijarhata, ja mislim da je to fair. To je potpuno u redu. E sad, stavili smo i lignje tu, je li tako, seckane lignje? I dodat ćemo malo mladog luka i malo džumbira. U, ljudi moji, koliko ukusa. Koliko ukusa ste stavili ovdje. Čuj mene, odmah sam krenuo na vojvođanski. Čim ste mi došli? Da, da, da. Mada ti nisi vojvođanin, ti si iz Niša. Nisam, da, ja sam rođen u Nišu. Tako je. Pa polu vojvođanin. Polu vojvođanin, koliko već živiš u Novom Sadu? Pa od 18. Od 18, znači ti si već postolala. Da, pola života skoro. Dobro. Jel treba da zagrejemo tiganj možda? Da. Da. Dobro. Ajde da zagrejemo. To smo trebali zapravo, ali nema veze sad. To je okej. I u principu to je ta okonomijaki palačinka. Je se ona servira sa nečim? Mi ćemo je premazivati. Znači, suština je, imaš tu bazu, kao što je Milan rekao, brašno, daš i to sve, dodaš kupus u to i onda ti dodaješ protein koji želiš. Mi smo stavili lignje. Ti možeš da staviš tofu, možeš da staviš neku drugu vrstu ribe i tako dalje. I, znači, ima baza, ima taj protein koji se dodaje i premaz. I to je sve. Da, što bi rekli topinzi. Ono, toping je... Mislim, premazi topinzi, da. Sad vidimo ovdje mikrobilje, mislim da ćemo to iskoristiti. Ovo ja mislim daikon, je li moguće da... Daikon rotkvica, moguće da je rotkvica. Jeste, to je rotkvica. Ali nije daikon, nego je klasična mikrorotkvica. E sad, ovo vam se prilično zagrejalo, ne znam šta ćete raditi sad s tim, da li trebamo da stavimo neko ulje? Malo ulja, da. Može da se stavi ulje? Dobro. Opa. Malo previše, ali dobro. Nema veze. Nema veze, pa mi ćemo da izbacimo to. Da je malo kitchen. Nije nikakav problem. Ovo nam je... I da malo smanjimo temperaturu, pretpostavljam, pošto se ovo baš prilično ugrelo. Da, čekaj, dobro. Dobro. Sad ću ja da iskoristim svoje prstiće. Pa nema, Dragojla. Kakav ste tim? Nema da nema. Nema da nema. Sad ću ja da iskoristim svoje prstiće, pa tako najbolje. Da, tako je malo... I u principu pripremu, da, pošto to ima jaja, zaista će na kraju izgledati kao jedna palačinka. Da, da, ja volim da ovako malo prelijem. Pa jeste. A, bravo, pa da bude, uf, kako će dobro da bude. Japanska slana palačinka. Ali meni je ono što je, recimo, ovaj... Mislim, možda se pravi sa slaninicom, sa mlevenim mesom. Bravo, može sa svim i svačim. Da, razne varijacije. Ali, recimo, evo, sad ću otkriti jedan koncept japanske kuhinje, pa možda nam neko ukrade, a možda i vi krenete da se tim bavite, ali kada sam bio u Tokiju, oni imaju foru da ti sam sebi pripremaš takve palačinke. To, jesi radio to? Da, sve kao iseckano pripremljeno i ti kao... Sve i ti sam... Da, da, igraš se. Da, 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 igraš se u principu sa namirnicama. Da, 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 imaš i taj drugi stajl da ređeš u stvari, da se ne ovaj... Ovo je Osaka stajl. A imaš sad po njihovim regijama, su različiti stilovi. Imaš stil da ide, bukvalno prvo ideš red, ne znam, kako se zove, tog testa malo, pa onda ide na to kupus, pa čak stavljaju nudle, pa red mlevena, pa opet malo testa, pa i tako se. Što će reći, od regije do regije u stvari zavisi receptura, kao u principu i u svakoj zemlji. Svaka regija ima neku svoju recepturu. Istina. Mi ćemo sada sačekamo samo da se ovo, jel tako, malo ispeče, a onda ćemo uraditi i topping. Za ovu palačinku, je li tako? Šta će biti topping? Pa u toppingu imamo mladi luk, imamo taj okonomijaki sos. Prvo ćemo je premazati zapravo, da. I možemo da pomešamo majonez i... Znači ovdje imamo majonez, ajde ovako da kažem da smo malo čitovali po japanjem varijantu. Tako je. Razlika u japanskom i našem majonezu je zato što njihov ima više jaja i slađije i ima više sirća. Znači, ako hoćete to, a baš kao nećete sada pravite japanski majonez, onda u naš majonez dodate malo pirinčanog sirća, malo ga pojačate sa šećerom. I jaja, mi recimo stavljamo crnu so, sumpornu so, koja ima taj malo jači šmek, da kažem. Jasno. A ovo je wasabi koji smo, kako se zove, pripremili. I ja ću samo sad da uzmem i da pomešam u stvari to. Što se tiče wasabi, u principu isto tako možete da ga nađete u supermarketima. I on se nalazi u prahu, to jest u tom agregatnom stanju je, jel tako? Pomeša se malo sa vodom i dobije se wasabi, u stvari ovaj ljuti sastojak koji služi u principu za šta kad jedemo suši?
Pa, mislim da otvori i ukus u stvari, ali on jednostavno dobro ide. Mislim, on je najsličniji sad za ljude koji nisu jeli. To je vrsta rena. Prosto on ima miris rena. Mada kod nas ima onaj lažni, znaš, lažni wasabi. Pa uglavnom, u tim supermarketima je taj pola-pola. Pa bukvalno imaš 2% wasabija. A sve ostalo ren i sve ostalo boja. Tako je. E sad, znaš, prosto ren ide dobro taj ukus, razumeš? Ide, slaže se dobro sa ribom i slaže se dobro sa... Evo, mi ovdje imamo lignje, recimo. Da, evo, sad je počelo da se... E, a lignjama u principu ne treba puno vremena da se zgotove, jel tako? Ne, da, one su 90% vode, tako da. Hoćeš da ti pojačam malo, čini se? Pa može, da. E, pojačaj, da. Uvijek, kako lepo izgleda. Ispecije još malo, da, zato što ovaj, kako se zove, treba malo se zapeče, onako izgleda bolje. Ispecije još malo, ajde, ja pričam ovdje. Dragojla! E, pa bit će ovdje za dosta palačinki. Biće, recimo, za recimo 4 palačinke će sigurno da bude. Za celu posadu. Da, da, da. Za celu posadu, dobro. Lepo. Idemo odmah da vidimo i namirnice za ovaj prvi recept. U pitanju su bile okonomijaki palačinke. Tako je. Tako, mi ćemo da napravimo još 2 ili 3 koliko nam je ostalo. To je nešto jako ukusno. To je nešto jako ukusno, kaže Dragojla. Mi ćemo joj verovati i idemo odmah na namirnice za ovaj recept. Ako ste se pitali šta znači Dango San i kako je Dango San pop-up restoran u stvari dobio svoje ime, sad ćete da čujete i kako. Da, Dango San je... Zašto mi bežiš ti ovde? Dođi vamo kod nas. Zašto bežiš fotomodelu? Dango je tradicionalni japanski kolač, u stvari to su kuglice. Mislim da se nama najviše dopao izgled u stvari tih kuglica, zato što su jako zabavne i u stvari su podatne, možeš s njima da radiš šta hoćeš. Mislim u smislu sosova, premaza i tako dalje. Zvučalo je. Zvučalo, da. Podatne kuglice. Da, don't take me. Kinky. Da. Sad će Milunka da nastavi kao da... Uglavnom, ovaj dodatak, San, to je interesantno, mi to nismo znali kad smo dali ime ovom svom konceptu. San, u stvari, je neka vrsta, obraćaš se tako nekom sa poštovanjem i koristi se uvek kada je neki, ono, kao neka važna osoba, u stvari, kada hoćeš da je uvažiš. Znam iz filmova kao San. Da, ali mi to nismo znali, nego se ja u ovoj svojoj drugoj profesiji psihoterapijskoj bavim analizom snova i onda smo, u stvari, kao, a i to je bio naš san, da imamo zajedno nešto. Koliko je to lepo, u stvari, baš je lep naziv. Da, i onda je ispalo kao nešto. Ali Dango je u principu taj kao slatkiš koji je u stvari tradicionalni japanski slatkiš koji ćemo sada pripremati. Tako je. Da. Priprema se od... Najtradicionalniji mogući. Nekoliko sastojaka. Jeste. Šta imamo tu sve? Znači ovako, osnovni sastojak u stvari ove vrste močija jeste lepljivo pirinčano brašno. Znači ne obično pirinčano brašno, nego lepljivo koje se pravi od lepljivog pirinča. E sad u ovaj... Sreće pa si u crnom pa se ne vidi. Da. Dobro. E sad, različito ga prave, neki ga prave sa pola-pola lepljivo, pirinčano brašno, obično pirinčano brašno, neki ga prave samo sa pirinčanim brašnom, to je lepljivim. A mi smo nekako našli neki svoj recept, tako da kažem, koji je nama najlepši, najfiniji. I ono što smo malo twistovali, što nije po, kako se zove, baš po ovoj tradiciji, jeste mi smo dodali malo kokosovog ulja u njih, zato što smo u stvari shvatili da su mekše i finije, jer taj čuj, u stvari, ukus nije nešto što je... Čuj? Šta je to sad? Pa ono, tegljivi, bukvalno, se ljudi dave. A čuj kao, da. Što je meni, naprijed, interesantno i ja volim. Jeste, da. Ali... Mislim, ne možeš to čuj da izbegneš, dodajemo šećer, u stvari, u to. Zašto? Zato što šećer mu drži ipak neku... Znači, ne nalazi se šećer u svim receptima, u nekima se nalazi, ali on mu drži, u stvari, kako da kažem, više tu formu. Formu, da. Kuglica. Ja sam recimo pravio one japanske, ja ne znam kako se one zovu, sada sam zaboravio, ali gde ide pasulj,
i šećer. I to su dva osnovna sastojka. I pasulj se propasira, dakle skloni pasulj se propasira, stavi se dosta šećera i onda se boji sa raznim bojama. A može da se... Kao neki vagasi, vagaši, da, da, da. Kao pasta koja se osuši i bude kao kolačić japanski. A čekaj, jesi koristio azuki pasulj crveni ili običan pasulj? Običan pasulj crveni. Običan crveni. E pa dobro, oni tradicionalno koriste azuki crveni ili beli. Onda je, ovo je sa crvenim je anko, a sa belim je shiro an u stvari. I pune kolače time. Znači, njima je to jedan od osnovnih sastojaka. E, ali mi je genijalno što ne koristite apsolutno kašike, viljuške, ovo ono, nego... Pa, da što koristimo ali najviše u stvari, da. To je ono, tradicionalno, ne može tradicionalnije. A kad pravite... Pabanaćanka. Pabanaćanka. A kad pravite u stvari fuziju sa grčkom hranom, zapravo šta stavljate u japansku hranu? Pa, čak i zvuči mi one, možeš ti da ispričaš saganaki. Recimo, to smo radili. Saganaki? Aha. Da, saganaki škampe, banse smo punili. Pravili smo, na primjer, bao banse, koji su tradicionalno japansko pecivo koje se kuva na pari i traje nešto 100 godina proces. O mesi pa raste, pa mesi pa raste i kuva na pari. I onda smo punili saganaki škampima. To je grčka verzija škamp, mislim jelo sa škampima koje se pravi sa, ne znam, paradajzom. Jasno, i to je vrlo jednostavno. I tu postoje fuzija, isto i to smo isto, naravno, morali nešto da promenimo. Saganaki je toliko jednostavno jelo, a ja ga obožavam. Mislim, tu nema šta, par sastojaka i 5 minuta gotovo. E pa znači jeo si, po to najbolje nešto na svetu. Da, čak i pravi u emisiji. Aha, super. E, strava. Dobro. E sad, pravimo kuglice, je li tako? Tako, mislim da ovde nismo kao daj vagu i tako, pa ćemo odokativno, ali mi stavljamo recimo 35 grama kuglicu. Znači, to radimo da bi one bile koliko toliko slične. Čovječe, kako je u stvari testo? Ovo sada je potpuno drugačije testo, lepljivo. Ali mislim da je veliko ovo. Pa možeš manje, da, da. Nek te on pogodio. Možemo se gađamo. Gađate za testo. Hoćeš ovako, da se brže skuvaju u stvari. Pa da, može. Dobro. I dakle, ovo se kasnije... A vidiš, malo se onako spljošti. Dakle, nije onako konzistentno testo, nego je onako... E, sad to sam htjela da kažem. Znači, ako hoćete to konzistentno testo, da budu onako baš loptice, one su tvrđe i tegljivije. Da. E, sad, pošto se nama dopada taj vabi-sabi koncept, a to je u stvari savršenstvo nesavršenosti i stvarnoga. Znači, to je vabi-sabi. Vabi-sabi je, da, tako je. Da, da. Jeste, vri. I stvarno smo u fazonu da to ne mora da bude, ne znam, savršenog oblika. I čak nam se to ni ne dopada. E sad, pazi, ovo je sad bitan korak. Mi sad ovo stavljamo u vruću vodu da se skuva. Da, kipu ćemo skroz na najjače. Hoćemo 6 komada, 2 da napravimo sad, da? To može. To je to. A ovo vam je ovde za neke 4-5 porcije. Aha, dobro. Znači, 2 da napravite od 6 komada, što će reći na jedan roštilj štapić ide po 3 kuglice, ako sam ja to dobro shvatio. Tako je, 3 ili 5. Zavisi u kom delu Japana. Negde 3, negde 5. Ali u principu mi radimo uglavnom sa 3 kada stavljamo na štapića, kad služimo u čini, bez štapića stavljamo 5. Da. Kuglice su se malo, poneke su se malo razdvojile, ali to nema veze. Evo ga, ostale su. Zato što nisi bio nežan s njima. Ali u svakom slučaju mi sad čekamo, je li tako, da se ovo skuva i kasnije ih oblažemo u stvari sa belom čokoladom i sa malinama. I evo, pogledajte sada kako dango kuglice zapravo izgledaju. One su se kuvale nekih 10 minuta. U principu one se kuvaju dok se ne podignu na površinu vode. I ono što je jako bitno sada, ja sam vam preuzeo recept. Izvolite. Samo izvolite, kolega. Stavite odmah u hladnu vodu da frapirate namirnice, kao što bi kuvari rekli. Frapiranje namirnica, stavljanje u hladnu vodu. I da se ne lepe. Zašto se stavljaju u hladnu vodu? Da se ne bi lepile. Da se ne bi lepile. Zato što je lepljivo pirinčano brašno. I znači da zapravo ta hladna ledena voda sprečava lepljivost. Dobro. Koliko minuta ovo treba da bude u hladnoj vodi? Dok se ne ohlade. Znači, bukvalno pipnete ovako lopticu. Što bi ja rekao sekund. Da možete da radite. Pa sad već možemo. Za taj sekund mi možemo da pripremimo i u stvari ganaš koji smo pripremili od u stvari bele čokolade, je li tako, i od
slatke pavlake. Jeste. To je onaj klasičan ganaž, je li tako? Tako je. Znači, u zavisnosti šta hoćete s njim da radite, mi smo vam ostavili recept kako da dobijete ovu neku koezistenciju koja nije jako gusta. Jasno. Što će reći što se tiče bele čokolade, a to znamo iz emisije Gastro Maestro, stavljamo 2:1. Dakle, ide 200 grama bele čokolade i 100 grama slatke pavlake stavljamo unutra. I ovo može na nekoliko načina da se uradi. Mi ćemo sad uraditi na najlakši mogući, a to je da ćemo staviti ovo sve u mikrotalasnu pećnicu na minut i po da se sve lepo zagreje i kasnije napravimo super ganaž. E, znate sad kako se pravi ganaž, mi smo ga već napravili. Da, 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 mi smo ga već napravili i da bi bio ovako malo, kako se zove, ređi, znači da nije tako jako gust, mi smo stavili malo više pavlake. Znači, vi možete da adaptirate u stvari gustinu. Da. I potrebno je da stoji neko vreme u frižideru da se ohladi. A ovo što držimo u mojej ruci, verovatno vam je već prepoznatljivo kako i na koji način se pravi, a sad će vam reći Dragoje ili Milun, kako god. Ajde, Milune, nešto priče. Možeš slobodno. Okej. Pa maline zamrznute. Zašto zamrznute? Zato što one već imaju vode više, da kažem, u sebi. Onda nismo ništa dodavali. Znači, ide zamrznute maline. Ako ćete sveže, onda je potrebno staviti malo vode i šećera. Odnos je u receptu. I to se kuva bukvalno kao džem, znači meša se na nižoj temperaturi dok se ne zgusne. I koliko se meša? Jedno 15-20 minuta, jel da? Dok se ne zgusne. Duže. Čak i do sat, zavisi koju količinu radi. I do sat? Pa da. Ali ovo je ono što se stavlja na cheesecake-ove? Jeste. Tako da, ako ste pravili neka cheesecake... So true. Da, to je to. So true. Dobro. E sad, došli smo do trenutka kada ćemo u stvari da serviramo dango kuglice. Da. Ovo već zove. Možemo da ih procedimo prvo. E, da. Pa ili ovako ću ih ja direktno vaditi odavde. Vidiš, one su još malo tople, a? Nisam. Još su tople, jel da? Da. Dobro. Znam, čovječe, ovo znam sa slika. Gde god da pogledaš japansku gastronomiju kad je u pitanju, u stvari, kad se u pitanju sad tiši, na ovo naiđeš zapravo. Da, znači, to su te kuglice. Pa to je dango. Dango, ima čak i pesma o tri kuglice kao dango tri brata. Jako je zanimljivo. Dobro, imat ćemo mi još ganaža ovde. Eto, znači, ovdje je suština. Da, ovo pokažemo ljudima kako se to radi. Tako je. I onda to ostavite da se lepo stegne. Znači, nekoliko sati u frižideru najbolje. Ove su naš preko noći stavljaju. Da, ono što je zapravo jako bitno za ganaž jeste da temperatura ne sme da pređe 100 stepeni. Dakle, ne sme da ključa slatka pavlaka, nego tek da je zagrejete ovoliko koliko smo je mi zagrejali u mikrotalasnoj, otopite belu čokoladu na ovaj način i stavite u frižider da se malo stegne. Hvala, kolega. Dobro, ajmo sad da vidimo kako ćemo da ukrasimo dango. E, dobro, znači, ja sam u stvari ovo ovako stavila zato što mi je najlakše i to kad radimo, najlakše mi je da umočim ovako to, ja to radim u velikoj tegli, u stvari, da to lepo sve te kuglice se oblože. Dobro, ne mislim da ti se raspadnu. Neće. Evo i. Tako. A možeš malo i da dodaš, jel da? Da, obavezno, ali je bitno da ovako to bude. Čoveče. Fino. Pa možemo malo da dodamo i na ovu stranu, jel da? Na ovu, da. Na ovu poslednju. Na ovu poslednju da je malo ukrasimo. Sirotilju. Sirotilju. I preko svega ovoga u principu ide, jel tako? E, da, ja sad tražim samo jednu. To ćeš mi dijelati možda bolje naš kašičicu. Možemo i tu da operamo. Belgijska čokolada. Jeste. Da se razumemo. Da, trudimo se da budu tu neki kvalitetni sastojci. Jako me interesuje kakav je ukus ovih kuglica, pošto su potpuno lude, nenormalno izgledaju. Jesu, i si našao kašiku jedno. Daj tu onda tvoju da operam. Što sam lizao, čekaj, sad ćemo da nađemo. Evo, imamo jednu kašiku ovdje. Eto, može.
Evo ga. Dolje. E sad, nismo to uradili, ali znači može da se malo još iznad pare, recimo, ovo istopi, da bi onako bio još sirupastiji. Aha, dobro. Da, da, da. I onda nekako sipamo preko. Ludilo. Ali kako je u stvari dobra kombinacija bele čokolade i malina? E, to smo mi izmislili. E, pa ta ti je fuzija super. Da, to nije tradicionalna varijanta. Tradicionalna je bukvalno sa japanskom karamelom koja ide sa soja sos, šećer, gustin i voda se kuvaju. I to je mitarashi dango. Da, da, da. I sad od gore stavljaš i... Lešnik. Wow, kako izgleda. I možete staviti maču, možete staviti što god želite. Da, da, da. Majstori. Crnog susama, evo malo. I crni susam od gore. A zašto je belo, pa je lep kontrast. Mi se igramo uvek, to je suština. Da, jer u principu ono slano, slatko, ying, yang i sve ostalo. E sad, imamo dva jela koja smo danas pripremili sa Dango timom, Dango-san timom. Imamo ovo okonomijaki palačinku, jel tako? I imamo Dango kuglice. E sad, sada ćemo vam na samom kraju emisije pokazati u principu kako se jede okonomijaki palačinka. Oko nje, okonomijakija, smo stavili raznorazne topinge. I molim te sada kogod... Da vidimo kako ide. Kreni. Okej. Evo preko okonomijake, znači ispeče se i onda se na vruću palačinku doda ovog okonomijaki sosa. Može da se razmaže, može da se... Rekli smo šta je to, tako da da. Imate u receptu. Da. Onda dodamo... Pa da ne bismo prljeli može i sa ovim. Vasabija. Da. Možete isto uraditi i... Dozerom ili... Sa dozerom nekad išaramo onako. Bude lepše. Jasno. Dodamo malo džumbira. To je taj ukišeljeni džumbir. Da, da. Malo mladog luka. Wow. Malo nori algi. Izgleda sveže. Izgleda prilično primamljivo. I kad su buši, ako i kad je ovo vruće, onako se pomere, imate osjećaj da je živ, da igra. I malo crnog susama. I to je to. Sjajno izgleda. A jede se štapićima, zapravo se kidaju komadi. Bukvalno štapićima kideš komade i to je to. Sjajno izgleda. Može biti i veća. Ljudi, napravili ste mi baš veliki plezir što ste mi došli danas u emisiju da pričamo i o nekoj drugoj japanskoj kuhinji i o nekoj fuziji. Mislim da smo mnogo toga ispričali, zanimljivog i pametnog. Pa da, nam je baš bilo zadovoljstvo. To je meni, Milunka. Također. Bog te vidio kako ste bili dobri. Hvala vam puno što ste bili moji današnji gosti. Sljedeći put neku drugu kuhinju. Neku drugu japansku kuhinju. Neku drugu japansku kuhinju. Fuziju sa grčkom sljedeći put. Možda, da. Može, sve smo se dogovorili. To ljudi jako vole. Može, hvala puno još jednom. Hvala. Hvala i vama, naravno, što ste nas pratili. Danas emisija Gastro Maestro, svaki radni dan, dve televizije, K1 TV Doktor. Prijetno doviđenja.